Beogradski sajam turizma je jedan i od najvećih sajmova takvog tipa u regionu. Mnogo izlagača i najrazličitije turističke ponude čine konkurenciju jakom, ali Novi Sad uz sadašnju turističku ponudu, jedinstvene festivale i dobru promociju nema razloga za brigu. Mi smo ispunili naše očekivanja. Ono što mi je posebno drago je da smo sa nama vodili celu turističku privredu Novog Sada. Sa nama su bili hosteli, hoteli, bili održenje vodiča, najveće receptivne agencije, bila je prezentacija hrane. Tako da smo mi u punom onako svetu i punom parom se potrudili da stvarno uradimo naš posao kako treba. Turistička organizacija Novog Sada završava projekat koji je namenjen turističkoj privredi. Reč je o web sajtu koji će na jednom mestu sadržati informacije o smeštaju, ustanovama kulture i svim drugim informacijama interesantnim za turiste. On je prvenstveno namenjen turističkoj privredi Novog Sada. I hotelima, i hostelima, ugostiteljima, ustanovama kulture, svima. Svako od njih će imati svoj password i mogućnost da se uloge, da napiše tekstove, neke akcije, neke pogodnosti što se dešavaju, postavi slike, to nama stiže na odobrenje i mi ćemo odobrimo, automatski se pojavljuje i na sajtu i na društvenim mrežama. Tako na taj način mi hoćemo da zaokružimo celu našu ponudu, da svima lepo sarađujemo, da popunjujemo kalendar događaja, a i kažem da te neke akcije i ono što se dešava da stalno bude dostupno i na sajtu i na mrežama. Website bi trebalo da bude završen i postavljen do polovine marta, a naći će se na adresi novisad.travel. Do kraja godine u planu je da se na sajt ubace i ruski i nemački jezik.